Pa jako uzbudljivo mi je bilo. Ja sam kao mala slušala priče mojih roditelja, roditelja mojih drugarica o starom Pirotu, o tom nekom drugom vremenu. Iskreno da kažem, jako mi je žao što nisam živjela baš u tom vremenu. Nekako su se i lepše i bolje zabavljali, a predstavljanje ovaj nekog drugog vremena Dragoljuba Jankovića, negde Felinijevsku iz nekog ugla, zaista budi u čoveku nekakvo uzbuđenje, možda i zaista žal za tim da smo trebali možda da živimo u ovom vremenu. I prelepo je i predivno, i jako mi je drago što me Momčilo pozvao i što ću čitati odlomke iz ovih predivnih priča o Pirotu, o nekom drugom vremenu, i baš se radujem i sigurno sam da ću uživati i čitaoci i ljudi koji budu došli na promociju reizdanja, tako da hvala vam, hvala Momčilu, i ja se radujem i jedva čekam da počne promocija.